Prosti. Da. Dobro, postao je, mislim, eto, poskumno, ali postao je popular. Jadan po živote postao. Sad je svim strašno. Onako to... Slušajte ovako. Ajde. Da vam razjasnim. To je teča od mog muža. Dobro. Znači, pokojna tetka i sad pokojni deda Pera, teča mog muža. Oni su Milicu kao malo mnogo voleli. I Milica je s njim, oni su tu u našoj blizini kući i s njima je mnogo vreme provodila i oni su je toliko voleli kao svoje, rođeno. I desi se, eto, Milica kad je ušla u zadrugu, deda Pera umre 10. septembra. A znači on je umro... Naprosno čovek je umro, znači srce puklo i to je to. On nije bolovao, on nije ništa. Da, da. Niko se nije ni nadao. E sad, ja sam na početku, znači kad sam se videla s Milicom, mislim, znam taj razgovor od A do Š, kao kad je juče bio. Dete me je pitalo na početku, je li sve okej, je li sve u redu? Ja kažem, pa sine, sve je dobro, sve je u redu, sve je okej. Onda smo pričale na nekim drugim, te jeste smešno, znam šta. Pričale smo neke druge teme, pita me ovo, ono, ja joj pričam ovo, ono. Pa Mansur je izašao, pozdravio se, ja sam u tim trenucima bila i ljuta malo na njega. I to ćemo komentarisati, ali ajde završiti. Dobro, ajde, neću da pričam. I onda prođe mi kroz glavu da li da joj kažem, da li da joj ne kažem. Baš pri samom kraju razgovora kad ću da izađem, daj da joj kažem, ipak porasla s njim. I ja kažem umro deda Pera i ona onako počne da plače, pa kako umro? I oni su to skratili, tamo montirali i napravili klip, TikTok, bruj. Ja moram da priznam da sam i ja čak snimila za TikTok. Stvarno? Videla sam i Minu i Boru Satanu. Na zdravlje za deda Peru. Svaka im čas, mislim. To ću Bori da kažem sledeće nedelje kad dolazim u njegovu emisiju. Dobro. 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 Ali dobro, sada smo svi se šalimo sa tim. Ali to je ružno, šaliti se s tim stvarima. Stvarno, meni je to ružno. To je čovek pokojni, umro je. Naravno, svima nama je žao kogod da je umro, ali... Ali, znaš, ajde sve drugo, ali te stvari, mislim, nema šala. Šta znam. Dobro, vreme dodajemo i na pregled dana, da vidimo šta su još, znači, zadrugari radili u dan.